ragazzi! Tot îl continuă! Ciaci! E limba parava! Ne budete u honor. Honor, ja? Ne znam. Da, da. E, 3600 nara. Srce moje. Samo malo. Ajde, voća! Mora da mi kaže, Najd, ti uzimaš za Soniju. Jeste. Posle mu jeo ga napada me ponovo. Jao, ti si potrčka, zaboravio sam, znam da si nebitno. Zatrčao i ti. Dobro veče. Ja ću deliti novac za diskoteku, prvo delim ženskom rodu. Draga elito, večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju videti ko dobija koliko novaca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav veliki šef, hvala. Evo ovako, samo polako da... Prvo radimo odabrane 5000. 500 dinara. Pa 10 puta 500 je. Daj to meni sve, ja ću da podelim. Samo malo, molim te, nisam ovo radio. Samo sekund, 2, 4, 6, 8, 10. Jer ovo sve po 500. Da, jeste, to je to. Evo, od Munje imate za odabrane. Ovo je 300, rođo. Milena, 300, 200, 100. Evo ovako. Od 300 kreće. Samo malo. Samo malo, ovako. Tiho, idi tamo, da se deri, čovek. Ko je čistio? Evo. Samo sekund. A šta je sad, 30 ljudi čistio? Ajde, daj, po 300, to je. Molim te, brate, Terza, samo sekund, da idemo. Molim te, brate. Jebote, je li moguće ovo? To je 100, bre. Ne, ovo je 200, brate. To je 100, bre. Daj 100 meni. A gde je 200? To je 200. To je 200, a ovo je 300. Dobro, evo ovako. Ovo ćemo da zatvorimo. Terza i Sofija su dobili. Da, hvala. Idemo dalje u paru, ko je čistio? Ja i Sneža. Kako sad ti i Sneža, brate? Ajde stani, brate, ne možeš tako. Ja i Snežu paru čistio. Ne možeš tako, danas smo vidjeli ko je. Ove žene su čistile. Hoćeš da sačekaš? Evo ovako, imamo... Ove žene su čistile. Imamo tebe, imamo Aca i Kristina. Imamo, samo prvo ovi što su očistili. Imamo Barbi, neko dobija 200, neko 300. Šta ti je? Imamo 200 i 300, ne može ima 8 ljudi. Evo ti, dobio. 200 je dobila. Evo ima, Đole ima 200. Luka, izvini, ova strana je čistila, ova, ovi iza, iza. Evo 200. Sačekaj samo sekund. Evo imamo Keti 300, čistila danas, kako ti naribala. Evo neko dole prao sve vreme, neko dole je prao sve vreme. Neko je prao. Imamo, čekaj ti si dobila. Ja nisam dobio. Onaj ko je prao, ko je dobio, nek se čista kuhinja, nije dobio novac. Nisam ti ja dao ispred. Bravo. Nisam ti ja dao ništa. Nisam mi dao ništa. Evo, 300. Hvala. Evo ovako, stani. Vas dvoje kuhinja. Evo ovako. Bože, imamo... Evo imamo 200 i 300 za kuhinju. Evo ima. Pa rekao sam za čišćenje kuhinje. Evo, brate, 200. Ajde, molim te, pomeri mi se sada, brate, da delim, brate. Rekla si da dobrovoljno čistiš. Evo, Ivo, imaš i ti 200. Da, sam malo sada, gde? Pa tebe briga, to si mi je šmer. Imamo, kako se zove... Evo, izvolite, 200. Imamo što su dobili bati i ovi. Samo malo, samo malo. Samo malo. Kurvetino jedno. Ispala ti je kozica. 200 dinara. Ali tebi se sedi na dobro. 200 dinara. Ja idem na honorar, bre, ljudi. Idem na honorar. Evo, 200 dinara. Evo, 200 dinara. Ajmo, kraj. Snežana, 200 dinara. Evo, Uroš, 100 dinara. Evo, za Miću, 100 dinara. Zec, 100 dinara, samo malo. Gruja, 100 dinara. Evo, 100 dinara. Meni ne nadam. Se presvuču. Evo, za tebe i za Nenada. Ti meni sto. Evo,
Evo. Evo ti. Ana, evo. Ovo je sve. Ko još? Daj samo malo. A nije svi onda. Nemoj za koga da uzmeš. Da ovu, mrmicu. Ma daj, ne može neka dođe. Evo ti 100 dinara. Vičo. Evo ti za 100 dinara. A nije bre, mora da kaže. Za koga još? Za Daču. Sofi Dača 100 dinara. Daj, čovje za Božu. Evo za Božu. Evo ša za tebe. Mićo, sad je uzao za tebe, brate. Sve za Mićo Vanić, a ne za mene. Aha, evo i za Miću 100. Daj, požuri. Evo ti. Mora da se otvori ovaj. 100 dinara ša. Za tebe i za Mijanu. Da, da. Hvala. Evo, izvolite. Ko još ovdje Daj sam mrvicu. Dođi, Anđela. Jesi, jesi. 300 dinara. Milice, jeste uzeli budžet? Naravno. Jeste. Ko još ima? Evo, izvolite 100 dinara. Đole, dobio si. Ja znam za mrvicu 100. Evo, za mrvicu 100 dinara. Jesu svi dobili novac? E, pošto su svi dobili novac, možete, šta sad, možete da, sastanak je završen. Čekaj. Imamo za Bakija što je kod mene. Za...